Znači, samo ova sela koja su prešla preko našeg vodovoda se kontrolišu i znači imamo sela 20-ak možda i više koja uopšte nisu pod kontrolom. To bi trebalo opština da plaća na godišnjem nivou nekoliko varama nalaže da se urade ili mesne zajednice. Mi kada radimo kontrole, mi nalažemo mesnim zajednicama da zahtevaju da se uradi analiza, ali uglavnom su neispravne kad se urade, jer klorinatori negde rade, negde ne rade. Nekad se kloriše voda, nekad ne, tako da je to problem, kako je rekla direktorka, i to bi trebalo da se rešava u nekom narednom periodu. Rešena su neka sela, doduše svake godine po jedno ili dva sela se preuzmu preko vodovoda, ali to ide malo sporo.